Evo Bistrica. Baš je vidljivo. Vi i ja ponovo, ajde da mi kažete kakva je situacija. Ponovo, situacija je mnogo bolja. Mnogo bolja? U kom smislu za djecu? U smislu, lakše se diše sad. A zašto? Imamo jedno 20-30 cm manje vode. Gdje ste primetili, ja mislim da ima više vode? Pa, Nišava je veća. Imamo, da, Nišava je definitivno veća, ali ova koja je opasnija treba... U odnosu na koje vreme? U odnosu na maksimum koji je bio negdje oko 4 sata. A maksimum bio oko 4, sad mislite da je... Siguran sam da mislim. Da je koliko? Pa jedno 20-30 cm. A šta udaralo je u mozg? Da, da. A ova česma, to je sve... Sve pod vodom. Pod vodom. Pa zato se voda vraća u kanal. Uobičajeno, ne, to je uobičajeno. To je... Uvek kad je poplava, znači nema vode. Ajde da snimim. Par dana neće biti. Ali ovo me iznenađuje, ste videli Nišava koliko? To je gde? To je kod novog Tigrovog magacina. Ajde, to je... Kod novog? Tigrovog magacina. A tu je baš? Tu, odmah pored. Evo, magacin je ovdje. Pa da ja mogu da odam tamo posle. Možete, možete odmah. Okej. Važi, hvala. A tamo, od Niša do Pirota? Pa ja sam bio većim delom autoputa, tako da... Dobro, hvala. Evo, česme nema. A zašto je kanal pun? Pun je zato što Bistrica neće da primi. Da snimim i kanal. Nije valjda i kanal malo spustio? Pa on je konstantan. Pa ima malo, ali je dobro. A? Ne raste. Za kod vas kuće nije opasno više? Pa ne, ovo je veći deo naselja tu. Pa evo vraća. Ne da ide, nego vraća, upravo se. Vraća, pa tu je... Da, da, znam. Mokogradice, sve i sad tamo. Evo vraća. U Niši je napunilo celo Kokoriki. Sad ćemo u Nišlijama da pošaljemo vodu. Znači, do vrha.